Poštovanje. Moje ime je Žarko Petrović, a ovo je psihološko savjetovalište. Danas ćemo govoriti o kognitivnoj restrukturaciji. To je tehnika koja se bavi preispitivanjem misli koje nam padaju na pamet. Mi se bavimo negativnim mislima, kako prepoznati negativnu misao, pa ona izaziva negativnu emociju. Misli mogu biti tačne i netačne i ako se ispostavi da je misao netačna, mi možemo da radimo sa njom, da tražimo alternativu. Ako je misao tačna, mi moramo da tražimo rešenje u realnosti. Naprimjer, tačna misao je moja supruga hoće da se razvede od mene, ja moram da se suočim sa tom činjenicom i da tražim rešenje za sebe kako bi ublažio ili ubrzao isceljenje, patnju itd. Ako je misao netačna, mene moja žena ne voli i ako mi kaže da me voli i ne želi da se razvede, ta misao je netačna i nju možemo da preispitamo. Kada postavimo misao, ona mora da bude u obliku konstatacije, ne sme da bude pitanje. Od pitanja se niko ne plaši. Znači, mene žena ne voli. Pretpostavimo da je setting ona od malopre, da ona ne želi da se razvede, voli svog partnera i tako dalje, samo on ima misao koja mu pada na pamet. Ako je ta misao skoči u svest, prvo jeste da stepen verovanja odredi, recimo on kaže 70%. Pitanje je koliki je intenzitet emocije koja ta misao sa stepenom verovanja izaziva. Recimo da on kaže anksiozan sam 60%. 60 nekih jedinica, od 1 do 100. I to je postavljeno. Znači imamo misao, stepen verovanja, emociju, intenzitet emocije. I vidite da od stepena verovanja zavisi intenzitet emocije. Tri najčešća pitanja u kognitivnoj restrukturaciji jesu: koji su dokazi za ili protiv? Ti dokazi mora da budu validni, odnosno mora budu tačni, da imaju, što kad se že kaže, na sudu da nose činjenicu. Ako ja kažem mene moja žena ne voli, koji su dokazi da me ne voli? Pa tog i tog dana ja sam joj pitao nešto, ona mi nije odgovorila. To nije dokaz. To nije dokaz. Dokaz je, na primer, ima drugog partnera, izbegava me, non stop se ljuti na mene. To su dokazi da vas ne voli. Koji su dokazi da vas voli? Dokaz bi bio da je brižna, da kaže da vas voli, da ne želi da se razvede, da obraća pažnju. To su dokazi da vas voli. Posle, ako tu ne možemo da nađemo novu misao koja bi oborila anksioznost, možemo se pitamo da li postoji alternativni, drugačiji način tumačenja naše negativne automatske misli. Mene moja žena ne voli i sad ide u kontekstu zapostavlja me. Da li se čovjek pitao, možda imaju malu decu, pa kaže sebi, moja supruga je odsutna zato što se bavi decom. Moja supruga je nervozna i odsutna i nije toliko prisutna u braku, jer ima problem na poslu, ima konflikt koji je gorući. Sve su to neke alternative koje možemo uzeti u obzir, koje će jasnije i tačnije objasniti zašto se ta stvar dešava. I treće pitanje, u bukvalnom smislu, da li ja to mogu da preživim? Najčešće ovo pitanje jeste za socijalne fobičare, odnosno kada on kaže ja ne smem da izađem pred publiku, ne smem da izađem na ispit, pa okej, da li će to da te ubije? Zašto ne možeš da uđeš u tu situaciju? Da li ćeš da je preživiš? Bila ovakva ili onakva, da li je to preživljiva stvar? I to onda daje alternative koje obaraju stepen verovanja i negativnu automatsku misao, menju se jednom realnijom mišlju koja oslikava bolje stanje stvari. U ovu kombinaciju mogu da se ubace i kognitivne distorzije, to ćemo u nekom od narednih videa da obradimo. Ako vam se video sviđa, molim vas, šerujte i subscribeujte se, a u komente postavite pitanja, pa da snimamo dalje.